Nikola, reci mi koliko je povređenih, imali onih koji su teže povređeni? Pa, prema trenutno dostupnim informacijama, 22 osobe su povređene u ovoj železničkoj nesreći, od toga jedna teže. Svi oni su zbrinuti u nekoliko beogradskih bolnica i ukazana im je hitna medicinska pomoć. Niko od njih se ne nalazi u životnoj opasnosti, ali lekari za svaki slučaj prate njihovo stanje. U svakom slučaju, to je bilans današnje železničke nesreće, bar za sada, s obzirom na to da, kao što smo čuli od nadležnih, taj broj može biti veći jer se u narednom periodu može očekivati da se još neko od povređenih javi nekom od lekara. Studio. Nikola, znali su u ovom trenutku kako je do ovog sudara došlo? Pa, zna se da negde oko pola dva danas na voz koji je išao iz pravca Beograda u pravcu Šida naleteo od pozadi voz koji je išao iz Beograda za Suboticu. Naime, voz koji je išao ka Šidu se pokvario u jednom trenutku i u roku od nekoliko minuta kada, kako nezvanično saznajemo, nadležni u železnicama nisu stigli ni da reaguju, naišao je drugi voz i udario ga od pozadi. Bilans je za sada 22, kao što smo rekli, povređenih, od toga jedan teže. Konkretni uzroci ove nesreće, eventualna odgovornost, biće utvrđeni naknadno kada budu izvršene sve analize ovog događaja, a to će se znati u narednih nekoliko dana. Ovde su danas bili nadležni iz grada Beograda, železnice, elektrodistribucije koja je odmah isključila struju kako ne bi došlo do havarije, i mnogi drugi koji su danas obišli i ovo mesto gde je došlo do nesreće, a to je, dakle, tunel između Novog Beograda i Zemuna, negde na polovini, dakle, na jednom kilometru od ova kraja. Studio.